Hoćeš da ljudi misle da je tvoja čerka seljana prezima? Nisam tako mislio. Baš mene briga što ljudi misle o meni. Samo hoću da Jakio nađe dobru dušu. Da, i zato mora da uči Črnoj, jel? Ja? Mora da uči čar kako bi našla dobru dušu. Pa ona nama ovde pomaže u kuhinji, brine se o mališanju. Hoćeš da završi sa nekim kao što je onaj momak sa Okinane. Predstava Balada o Jakio je nastala po motivima drame Filipa Kango Tande na osnovu istinitog događaja o sudbini jedne devojke iz Hirošime. Teška priča o životu Japanaca u Americi i njihovim ličnim dramama nije bila laka za glumce. Oni iskusniji su bili na visini zadatka, dok se kod početnika moglo uočiti nesnalaženje u pojedinim situacijama. Oni sami potvrđuju da je ovo bila najteža od svih predstava na kojima su radili prethodnih meseci. Glavne role su dodeljene mladoj Mariji Đukić-Ivanković, koja se glumom bavi amaterski, ali koja se potpisuje i kao koreditelj pored Ivana Pantelića i Stefanu Trifunoviću. Mislim da bi sve lakše bilo da smo mi radili samo jednu predstavu, kada smo svu pažnju preusmerili na jedan projekat. Ovako, kada je ovo festivalsko karakter, radimo četiri predstave koje imaju premijere dan za danom, još neke koje imaju i igranje od 9, igranje od ponoći, to onda malo bude teže da se čovjek iz večeri u večer prebaci u sledeću ulogu. Radili smo više od 4 meseca na njoj i pre svega, pre samog početka, smo dobar deo vremena potrošili na japansku kulturu, razumevanje običaja, te čast, kulta časti i tradicije. I to nam je dosta pomoglo da spremimo ovu predstavu. Ali najlepše od svega je što je ovo radila jedna ekipa ljudi koji se međusobno vole. Svima nama je tekst izuzetno, izuzetno drag. I mislim da se ta energija videla ovde večeras. Pored njih u predstavi su igrali Aleksandar Lazić, Katarina Vićentijević, Tamara Tijanić, Ljubivoje Marković, Ivana Pančić i Anđelija Milutinović. Scenografiju je odlično uradio Milan Hrnjazović, kostime Dunja Obradović. Delo je za pozorište adaptirao Miroslav Trifunović, sa engleskog prevela Mirjana Milinović.